U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Mrzim hrkanje. Štrumpfo, okupite se, okupite se! Veliki Štrumpf ima štrumpno obaveštenje za nas! Mrgude, bolje požuri ako hoćeš da čuješ obaveštenje velikog Štrumpfa! Mrzim obaveštenja, ali sigurno ne želiš da propustiš, znaš već šta? Mrzim, znaš već šta! Moj mali Štrumpfovi, danas je dan zagrljaja! Ura! Ovaj poseban dan obeležavamo da bismo naglasili da je važno pokazivati svoja osjećanja. Naročita ljubav prema Štrumpfovima drugarima. A sada sledi najbolji deo. Mrzim najbolji deo. Neka svako svakome pruži jedan veliki, snažni zagrljaj. Volim te, mazalo. Dokazana je činjenica da je grljenje dobro za zdravlje. Volim te, kefo! I ja tebe, Gruberu. Volim te, bebo. Volim te, volim te, volim te, ti prezgodni Štrumpfe. Mrgude, srećan ti dan zagrljaja. Mrzim dan zagrljaja. Mrzim dan zagrljaja. Jedna budala je jednom mene pokušala da zagrli. Mama mia! I ja sam ga pretvorila u bradavicu na papku bodljikavog praseta. Kako prijatno sećanje. A, baš lepo. Ali sve ovo u vezi sa danom zagrljaja nije baš lepo. Ove godine nameravam da ga uništim na samom početku. Bravo za tebe. Moj krajnji cilj je svet bez ljubavi. Da bih to postigla, odlučila sam da je najbolje da svim stvorenjima oduzmem osjećanja. To je baš fino! Odaja u kojoj kujem planove ima istu temperaturu kao i moje srce, najnižu moguću. Moje najveće dostignuće, ledeni štapić. To je stvarno fino! Svako biće koje oseti njegovu žalku izgubit će sva osjećanja. Neće osjećati radost, tugu, bes i najvažnije neće osjećati ljubav. Svake godine na dan zagrljaja pokušavamo da zagrlimo mrguda. I svake godine nam pobegne. Ali neće nam štrpnuti ove godine. Svih ovih godina s mukom pokušavam da napravim svet bez ljubavi i to je oslabilo moje zdravlje. To je tačno. Nema šanse da sama uništim osjećanja celog sveta. Treba mi neko da mi pomogne. Vidim da su te prijatelji napustili. Šta misliš sad o njima? Baš me briga!
Odlično, odlično. Ako te nije briga, onda ne možeš da voliš. A sada, mala Vila, slušat ćeš moje zapovesti. Uzmi ovaj štapić i upotrebi ga valjano. Ohladi svako srce zlom čarolijom. Naročito srca štrumpfova. Upamti! Veverica, štrumpf, zec ili golubica, sve ih začaraj! Uništi njihovo ljubav! Tako mi riblje gujona! Pokvario sam svoje rimigdiljo! To me potpuno izluđuje! Mrzim izluđivanje! Srećan ti dan zagrljaja, mrgude! Mrzim i dan zagrljaja! Ali, siroti štrumpf ne haje za naš trud. On odbi iskreni zagrljaj naš i otrča i sakri se od nas. Ta pesma me čini tako tužnom. Mrzim tugu. Mrgude, osjećanja poput tuge, ljutnje i radosti su prirodne štrumpfne stvari. Ne treba da se stidiš da ih pokazuješ. Mrzim pokazivanje. Možda ću pokušati. Na obali okeana, na obali mora, u vodu baci ih pogled i kome to gleda. Ja. Dođi i pridruži se zabavi. Osjećat ćeš se tako štrumpno. Mrzim da osjećam bilo šta. Ali zar nisi rekao da ćeš pokušati? Mrzim da pokušavam. Ali mrgude! Hajde da se štrumpnemo nazad u igru. Gde sam ono stao? A da, kod moje omiljene reči. Ja. Chateaubriand, prelepa vila! Hoćeš da nam se pridružiš? Čudno, više mi se ne igra, a vama je se igra. Mene baš briga! Nemoj da se stidiš, mrgude. Kad se jednom navikneš, vidjet ćeš da ćeš postati mnogo srećniji ako budeš pokazivao i delio osjećanja s drugima. Štrumpfovi, tako mi je drago što ste se vratili, jer mrgud ima nešto da vam kaže. Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Velike štrumfe, štrumpfovima se desilo nešto užasno, više ih nije briga ni za šta! Danas izgledaš apsolutno štrumpno, Licko. Baš me briga. Svirko, mislim da si najštrumpniji muzičar na celom svetu. Baš me briga! Mrzim tvoja rimigdila. Baš me briga! Mrzim, baš me briga. Baš me briga! Aha, evo ga, mitski ledeni štapić. Prema legendi, on ima moć da ohladi srca svih živih bića, osim beba, jer su njihova srca veoma topla. Neverovatno. Još čudnije je to što postoji samo jedan način da se čarolija prekine. Onaj ko drži štapić mora da primi veliki zagrljaj od pravog mrguda. Mrzim grljenje! Ali mrgude, to je jedini način da se čarolija prekine. Ako se čarolija ne prekine do sumraka onog dana kada je bačena, tvoji prijatelji nikada više neće osjetiti radost, niti bilo šta ikada. Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas briga! Ovde smo se igrali pre nego što su štrumpovi izgubili osjećanja. Pošto ledeni štapić uništava osjećanja, mislim da Hlorhidra stoji za ove okrutne smicalice. Ledeni štapić! Hlorhidra joj je sigurno zaledila srce da bi slušala njena naređenja. Pazite! Velike štrumpe, uskoro će sumrak! Baš me briga. O ne, velike štrumpe, ne i ti, mrgude! Ako ne zagrliš tu vilu pre nego što sunce zađe, velike štrumpe i ostali štrumpovi neće ništa osjećati do kraja života. Baš me briga, baš me briga, baš me briga. Ne, bebo, ne! Zagrli, mrgude, požuri! Ja.
mrzim grljenje. A molim te, Mrgude, učini to za velikog štrumfa. Hvati, moj mali prijatelju. Baš me briga, baš me briga. Mislim da se nismo upoznali. Ja sam veliki štrumf. Baš me briga! Baš me briga! Nikad nisam video tako veličanstven zalazak sunca. Uz pomoć svog ledenog srca napravit ću 1000 ledenih štapića. Dovoljno da skinem osmeh sa svakog lica na zemlji. Baš fino! O ne! Moj ledeni štapić je uništen zauvek! Moje srce je zlomljeno, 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 zlomljeno! To nije fino! Srećan ti dan, Zagrljaj! Napokon smo te uhvatili, Mrgude! Ti si sada naš junak dana, Zagrljaj. Znaš, Mrgude, tebe je na neki način zaista prijatno grliti. Znam.